Halo, draga. Evo bila malo u prodavnici, išla do pijace i vidi šta ima. Ja da sam sve iznijela, niko neće u moj kući ništa da pomogne. Aj, draga, sad ću ja na vam istat jednu. Amire! Molim! Amire! Molim! Šta radiš? Evo, hoću učit. Kupljaš prašno, tvar malo te prozore, nek se izrači. Hajdi do auta, ostala mi je gajba dole jedna. Nisam je uspjela ponijeti dok sam sve ovo ponijela. Zovem vas, nikom se ne javlja. Pa daj, moram uvijek, ja da nek se nada jednom. Ma ne može se nada, teško njoj. Hajde nešto iznesi na balkon da mi nije Fikreta došla. Šta je u gajbi? A ko da je bitno, šta je? E, da vidiš, puna gajba sad kiša. Kupila si gajbu sad kiša? Jes, mama tebi kupila, stvarno. Kakve? Hajde, znesi, vićeš puna gajba slatka. Hajde, bola, moram kafu za ovu. Evo odmah. Uče se, Nada. Hajde, tamo imaš ove kese, raskloni. Je stvarno kupila gajbu sad kiša? Kakve sad kiše, moja se Nada kupila gajbu jabuka na pijacu da vam napravim tu fahi, a znaš kako su dobre domaće. Da sam mu rekla da su jabuke, ne bi odšao po njim. Aaaa, pametno. Da i ti samo sjed skupljaj prašu. Vidi ovog suđa ovdje. Evo, baš sam sad mislila. Pa ovo su jabuke. E, Viki, evo je. Andre, pa gdje ti je gajba? Eno je u autu. Pa nisi išao po nju? Pa jesam. Pa nisu u njoj uopće slatkiši, u njoj su neke jabuke. Pa rekla si da ti donesem gajbu slatkiša, ne gajbu jabuka. Pa jabuke su slatko. Jabuka je slatko kad treba sama data, kad se treba gostima nešto iznijeti, onda odjednom voće nije slatko, treba neki keks. E, vala mi jesra, dobro ti je dijete reklo da si mene poslala, ne bi ti ni ja donijela. Jedinca ocjena, pa ti kažeš da ne valja. Tako ni meni jabuke ne valjaju.